trećeg vrbovka. A, hoće li? Ne mogu ja, ti čuvaj mi je Bože, veliki je grad i poroci se množe, da znao sam da će tako nevina. Uđi mi ispod kože, za istu noć se s prvom ostavacim, bio bi čin sa mnogo manje štete, sad imam sve. Rešina. Da ima, kako je? Okay. Dobar. Evo, Jess, kako se ima? Kako se ima? Evo sad. Mi krug napravim pa ćemo dobro malo se parkirati. Ja, eto nas. Šta piši ovo neko? Piši. Moja mala sa mnom više nije ko u pjesmi staroj ljubavi.